Da li ste u svom iskustvu imali možda neku zanimljivu anegdotu koju biste podelili sa našim gledaocima vezano za možda situaciju kada su deca poučavala odrasle u veronauci? Tih situacija bilo je dosta, ali izdvojio bi jednu koja je nekako na mene kao mladog veroučitelja ostavila jednu lepu pozitivnu reakciju. Predavao sam svetu tajnu krštenja i želio sam učenicima da pokažem kako sama ta tajna izgleda. Doneo sam i posudu sa vodom, i sveto ulje, krst, platno, sveću i onda smo na času birali kuma. I zadesilo se baš kada sam pitao ko želi da asistira, javila se jedna devojčica koja je bila nekrštena i mi smo nju tad ne zapravo krstili, ali prosto pokazali kako ta sveta tajna izgleda. Nekoliko mjeseci posle toga imao sam jedno krštenje u Staroj Pazovi, učestvovao sam kao đakon u obradu krštenja i ugledao baš tu devojčicu koja je se tog dana krstila, ali pazite, ne samo ona, nego i njena braća i sestre i njeni roditelji. Dakle, cijela jedna porodica. U tom trenutku moja radost bila je zaista velika, ali i same devojčice koja je sad tu došla sa jasnom svešću koliko je važno da ona bude krštena i ne samo ona, nego čitava njena porodica. U jednom trenutku sveštenik je rekao, sad ćemo ići oko stola, kum neka ide napred sa svećem, a devojčica je rekla, pa ja to znam šta treba. I kaže sveštenik, pa kako sad znaš, nisi se krstila? Kaže, nisam, ali nas veroučitelj naučio. I eto, na neki način, to kako je ona doživjela važnost svete tajne, ostavilo je utisak na celu porodicu, na neki način ih je ona naučila i privela veri.